9 časova 31 minut, veliki pozdrav za sve one koji nas slušaju na 104.9. Ako ste bili pažljivi, prošlog sata smo govorili da ćemo u ovom dati odgovore na neka pitanja koje interesuju nada sve roditelje, a koji žele da im se deca bave nekom fizičkom aktivnošću. S tim u vezi sa nama je danas u gostima Marija Stojanović, profesor sporta i fizičkog vaspitanja. Da li sam dobro titul izgovorio, Marija? Dobrodošla. Jeste, Sale. Hvala vama što ste me pozvali. Hvala na izdvojenom vremenu. Lakše u sali nego ovde. Jeste, jako, dosta je lakše u sali nego ovde, da. Ali dobro, u principu da bi u salu ušao što veći broj, govorim ne samo kada si radila kao profesor fizičkog vaspitanja u školi, već i sada kada si angažovana i kao jedan od trenera u rukometnom klubu Nemanjić, dakle da bi došli u tu salu, hajde da im damo par razloga. Roditelji sada su negde, a to je moj negdje lični utisak, ne da se slažeš, rastrzani, jer ranije da bi dete imalo fizičku aktivnost, da govorimo o nekom predškolskom uzrastu, ranom školskom, nije bilo potrebno otići na neke treninge, jer su ono, svi izađu napolje, skakuću, trče i negde tu stvaraju neku prvu svoju kondiciju ili neka znanja o tome kako potrčati. Sada toga, nažalost, nema. Ostalo je sve se svelo negde na časove fizičkog vaspitanja. Ti jesi radila u poljoprivrednoj, ako se ne varam. Tako je, poljoprivredna škola. I kakvi su utisci? Eto, sad ne možeš da uporediš, nisi bila ranije, ali kako ti se čini da je onako fizička sprema generalno, znači verovatno ima i boljih i loših? Pa naravno da ima boljih i loših, imamo sportiste koji su aktivni i oni se naravno mnogo bolje pokažu od onih loših, da, što je i normalno. Da. Veći akcenat deca daju na današnje tehnologije kao što su mobilni telefoni, laptopovi, što je ogromna mana i zbog čega su igrališta danas prazna, kao i dvorišta kuće. Tako je, mada ih ima, je li tako, ta igrališta, ali jesu negdje prazna. Ima ih, ali su prazna, da, zbog toga i zbog toga ja sam ovde kako bi... Jasno. I sad kako se to primećuje meni, kao ti, kao profesor fizičkog? Recimo, ja imam taj neki utisak kada vidim neke klince da idu kao da ne trči kako je normalno, nego neko svaka ruka ima svoju politiku negde. Ima svoju politiku, vidimo po položaju leđa, generalno po hodu, po skakutovom hodu, kao što smo napomenuli, to je baš nedostatak te fizičke aktivnosti. Jasno. I sada, da bi negde to promenili, nije dovoljno samo otvoriti što više tih nekih škola, sportova i to, nego se treba obratiti i nekom periodu kada možda još nisu, čini mi se, za školu nekog određenog sporta. Pa, generalno, deca predškolskog uzrasta treba više da posećuju školice sporta kako bi se usmerile ka određenom sportu. Znamo da rukomet je aktivan u mlađem školskom uzrastu, kao što je 3. i 4. razred, odbojka nastupa kasnije 5. i 6. razred, tako da zbog toga i trebamo dati akcenat baš tim školicama sporta i da ih što više poseću. Jasno. E sad, te školice sporta, mi čuli, znamo da si angažovan u sportskom centru Požarevac, ali tome ćemo posebno, kada to bude definisano, u pripremi je jedna ovako školica sporta za sve poželjenje. I sad tu je negde cilj te školice, čini mi se isti onaj kao i profesor fizičkog u nekim ranim osnovnim razredima osnovne škole, kada vi vidite recimo da li je on možda talentovaniji za košarku, da li mu fudbal bolje ide, da li mu onda odbojka onako dominira, rukomet i to, i onda ga usmerite ka školi, ali ne pre toga. Tako je, akcenat je baš na tome da oni se oprobaju u svim sportovima i svako dete će pokazati bolji talent za određeni sport i mi smo tu da mi njih usmerimo ka klubovima kasnije. Da, da, jednostavno taj neki prirodni talent. Prirodni talent, naravno. Postoji deca koji su talentovana za više sportova, kao sportski tip, pa nekako mu sve dobro ide, ali da je se verovatno neko i da odskoči. Tu i atletika, naravno, kao kraljica sportova. Tu i atletika, naravno, kao kraljica sportova. Gimnastika. To su oni kako bazični sportovi. Bazični sportovi, tako je. Nadamo se i plivanje, je li tako? Nadamo se i plivanje, naravno, da. E sad, i kada se sve to, da kucnemo u drvo jednom desi, imat ćete i u sportskom centru onako još veći dijapazon mogućnosti da tu školicu sporta obavite kako treba.
Ono što bih još želeo te pitam, a sad pretpostavljam da to interesuje i ove roditelje koji žele najbolje svom detetu, kada je najbolje, a ti si i trener u rukometnom klubu, kada je prilike najbolje da se kaže hajde da probaš rukomet? Ko je to neki uzrast kada on već može da odgovori tim nekim potrebama rukometa i elemenata treninga? Najbolje je probati u trećem razredu osnovne škole ili tokom mlađe školskog uzrasta, to je sa 10 godina, 10-11 godina. Naravno, nije greška i krenuti sa 7 godina, to je prvi razred, ali najbolji period jeste baš treći, četvrti razred. Dobro, ako, tada znači, sam ja krenula. Ako mali Perica ode sa 7 godina, a njegov drugar sa 10 godina, nije ovaj zakasnio, tako? Nije zakasnio, nije zakasnio, da. Dobro, i sad, eto, rukomet je jedan od naših, što kažem, uspešnih sportova. Možda ne u posljednjih nekoliko godina, ali znamo da smo imali sjajne rukometaše. Da. Sad ti to ne pamtiš, sigurno metaloplastiku i te uspehe, ali možda si načula, sigurno sam zapravo da jesi. Ali hoću da kažem, ljudi vole negde rukomet. Tribine su uvijek bile pune kada se naš rukomet igrao u našem sportskom centru. Tako da... Interesovanje ja primećujem nakon pre par godina bilo je problema i sa muškim rukometom, pa se sad to negde sve sredilo i čini mi se ne samo sredilo, nego je krenulo baš jedna ekspanzija. Vidimo da dosta masovni treninzi i ORK Mladi radnik i Nemanjić i od jedan put je on, što bi se reklo, procveto. Da li si ti zadovoljna brojem onih polaznika u tvojoj školi, odnosno uzrastu koji ti treniraš? Jako sam zadovoljna. Naravno radimo na tome da se što više deca uključi i da probaju, znači da se oprobaju u tom sportu, ne mora znači da će se zadržati i da će nastaviti da treniraju, ali mogu reći da sam jako zadovoljna i da imamo dosta kvalitetnih dece koja kada se angažuju prepuste se tome i zavole rukomet. Dobro, sad nadovežemo na to, na koji način mogu eto neki koji bi želi da ono, gde se pojave, kome da se javi? Slobodno mogu da se pojave osnovna škola Vuk Karadžić. Imamo treninge ponedeljkom, sredom i petkom, od 7:30 do 8:30 večernji termini i slobodno neka nam se pridruže i neka svi su dobrodošli, sami, svi su dobrodošli, da, i neka sami zaključe koliko je nama zabavno tamo. Jeste, i sada se vratimo na ono tvoje pominjanje telefona, da to ovako dosta šteti sada deci u razvoju, ali to je, složit ćeš se, nepovratan proces. Dakle, ne možemo odjednom reći aha, nećemo više telefone, znači oni sada služe bukvalno za sve i svašta. Postoji aplikacija, ja očekujem da izmisle i za unošenje uglja. Tako da, što hoću te pitam, koji bi to negde, opet se obraćamo roditeljima, koji bi to negde bio optimalni broj sati tokom dana ili tokom nedelje te neke aktivnosti, da kažemo eto da smo ispunili kvotu, govorimo o deci, imali tu nekog broja? Da, u pitanju konzumacija telefona ili... Ne, telefona, nego za fizičke aktivnosti. Znači, ok, ti si na telefonu, znaš kako se kaže, ceo dan. Ceo dan si na telefonu. Hajde, barem koliko dnevno da radiš nešto, da hodaš, da šetaš, da igraš basket, da radiš nešto? Pa, minimalno sat vremena. Otprilike sat, da. Sad u zavisnosti naravno koliko dete, koliko njega drži pažnja, ali barem što ste malo pre napomenuli, šetnja, basket, to može i da se, da postane detetu zanimljivije od samog telefona i da se produži na sat i po dva, ali nekih sat vremena minimum. Jeste, evo sad kad pomenu smo zajedno basket, svedoci smo da niču ti neki tereni, osnaživi pored hale sporta, ima dobar teren. I sada čini mi se da su to neki stariji momci. Ranije je to bilo zakon jačak, pa kao dođu klinci, dođu ovi stariji, zna se svako sve svoje termine negde. Kada ovi dođu, ovi se sklanjaju, ali čini mi se da nedostaju ti neki niže kategorije, mlađe generacije. Mlađe generacije koji ne treniraju u klubu, ali eto, vole da bacaju na koš. Ili što bi rekli, čisto da se čuje dečiji glas. Jeste, da. Ništa, onda, evo, ostaje to, opet, ne možemo, jer nemamo dovoljno informacije govoriti o ovoj školici sporta, ali zaista, eto, mogu
od onoga što ja znam reći da je izuzetna stvar koja očekuje te mladi, baš kad nemate gde da usmerite dete, a nemate vi sami ideju niti emociju prema nekom sportu, pa hoćete, vi ste trenirali recimo košarku, hoćete dete da bude košarkaš, usmerite kad svoje školice sporta, tu će steći prve te neke košarkaške korake. Znamo da školica sporta obuhvata i rukomet i košarku i fudbal i znači svi elementi će svi se tu, elementi će se tu da primeniti, tako da pozivam, ali ni jedan posebno, dakle, ni jedan posebno, akcenat je na sve. Jasno. Pa dalje usmerenje na nama i na proceni nas kao profesora fizičkog vaspitanja. Jest, i atletika i sporta, na kraju krajeva kao kraljice sportova, eto, taj teren je tu, već ne znam koji datum će odabrati sportski centar da se on otvori. Uskoro, da, naravno. Ali ja sam baš skoro prošao i obeležen je sve. Ovako. Jeste, jeste. Dođe mi nekako da potrčim, iako nešto nisam u formi, ali to će se... Nadamo se da će većini doći. Jasno. Marija, hvala ti puno na izdvojeno vremenu. Rekli smo neke stvari koje su uopšte poznate, ali čini mi se da ako ih dovoljno puta ponovimo, da će to i roditelji shvatiti. Ono što meni čini mi se malo smeta, sad ne tražimo taj da se složiš u toj priči, što mnogi roditelji već sebe vide u loži Wimbledona ili na Camp Nou gde gledaju svog sina kako igra finale Kupa šampiona, pa im je to prva misla kad usmeravaju dete ka sportu. Zapravo to treba poslednje. To je velika greška roditelja, tako je, to je poslednje, da. Što krenimo od malih koraka, pa... Tako je, ako ni ne prođe kao sportista, imaće eto možda tu neku kulturu da se bavi nekom aktivnošću i kao zreo čovjek, što može opet doprineti zdravlju. Naravno, čak i ako ne odluči da se bavi profesionalno, apsolutno, da, rekreativno. Ne može nikako da odmogne, naprotiv. Marija, hvala ti još jednom na izdvojenom vremenu. Čekamo tu informaciju o školici sporta. U susret idemo i nedelji sporta. Nedelje, tako je. Evropska nedelja sporta, yes, da. To je isto sjajna stvar. I svi su uključeni, koliko sam ja vidio onu agendu. Tako je, 8 manifestacija na 8 različitih mesta u trajanju od 8 dana. I sve uzrasne grupe, znamo da imamo i za decu, to je prvog dana, čini mi se, a imamo i za najstarije. Imamo i za najstarije, za naše... Marija, sve smo se što bi se reklo izdogovarali, ispričali, a to ostaje još samo da ste prihvatili nešto od ovoga što je Marija rekla i već danas primetili da je previše na telefonu i hajde bar sat vremena sa tatom ili mamom, da se i tata ili mama podsete malo kako je to potrčati. Sa nama je bila Marija Stojanović, profesor sporta i fizičkog vaspitanja. Hvala ti puno, Marija, na izdvojenom vremenu. Hvala vam još jednom. Mi se vidimo, ako ne, ranije na terenu, otvorenju te Evropske nedelje sporta, a o tome ćemo nešto više pričati kada budu ponovo gosti sa nama ovde iz sportskog centra Požarevac, a to je sutra kada je dan i rezervisan za sportski centar Požarevac i sport uopšte. 15 minuta ostalo je do 10 sati. Pozdravljamo vas za danas i zakazujemo susret za sutra, kao i uvek od 7 časova i 30 minuta. Pozdrav!